Ja se trudim, moja životna misija, pored toga što osvajam pekare i postajem šampion, jeste da popravim iskrenu sliku stvarnosti o bodybuildingu i bodybuilderima. Svaka zemlja diže svoje prvake i pobednike do neba, zato se pitam zašto za moje uspehe u Srbiji niko ne zna. Svaki dan na TV ekranu samo kriminalci i drolje, treba da počnem da pucam i bodem da bi počeli da me vole. Ceo svet će moje ime znati, Lepomir Bakić. Ali Bakić ne pije, ne puši, ne drogira se, ne kocka se, nema ni jedan...